era dei Beastie Brothers, era solo video, non avevo. Adesso raccio le scuole, ho finito su. E tutta, oh, non è alta. Dove stai, io smell. Ma questo perché sono io sinistra. Great pocket. Fenomeno Thanos. No, questo sati da vidim. Jedan, tri, dva. Ma come, jedan, tri, dva. Mogu otići dole. Vrat, stak. Dolaze oko dva. A ja ću, ko će, ću dva u topu. Dva u topu, znači. Toplom se. Jedan pre priča. Ko je zorom budi mene. Jo, zaboravio sam onaj kure. Jo, jebovo ga dana. Ima je stvarno još prekrasno. Danas imam samo 5 časeva i 2 časeva nisam imao. Ima je boli, znaš šta, ne voli ću, voli me brik. Ali volim ovaj kamion, ali što ima, vidiš šumica. Šuma fina. Prekrasno. Bio sam stvari u maturskom majicu. Uće jedan dan vaš. I da uskoro se i sastajemo. Ko hoće da se sastanemo, sastanemo se. Znači ja organiziram sve. Ljudi malo, ljudi malo, ljudi malo, još malo do 100 subscribera, tako da razvalite taj like. Ostavite like, čujeć i komentar na ovom videu. Sve sam bio pričao o maturi. Prekrasno sam baš bio. Pa sam fin pričao. Mali telefon zezo, ali nema veze. Idemo nas, idemo dalje. Kreni kameru. Fenomenalno. Ovo je čvrlo. Prekrasno, pravo moj. Prekrasno, brat, upravo, prekrasno, gledajte. Mare, vola, sas. Čekaj. Oj, čekaj, ja sam našao s havom, jedan. Jednom, jedan sam došao, tačnije, vede vozio, tako da, sa njim, ako bi imam što gubio, gubio mi neko 12, na primjer, ja imam praksu 5, tako da svi ostavite najveći, znači, like, subscribe i komentar, znači, i komentar, nastavim ako vlogovate. Jo, ovaj, ko da se kod nje uvijek su, je malo cipale, maš kjerke, malo te ubio, tako da. Stari drugovi, sam sveće uskoro, tako da ne znam za medijima. Vajerom će oće ovom, možda doći, ne znam će ovom. Na tre gimnaziju ide, tako da. Sve će biti bolje, na bolje. Sad ću se ja tako i minut, tako da smo dok ruke ugrijem, na dno je. Znači minus je, znači minus American Terus. Znači je bo, znači bož, znači bož. Da. Samo moramo to reći, vaćam se uskoro. Znači ovo ste vidjeli, sad neće danas. Vraćamo se brzo, znači brzo, znači kod mene nema šta. Brzo odmah. Da idemo polako, ćemo da vas ići. Ima jedna prijačica, ali mi sad ćete njega, trava je golema. Golema. Golema je trava, tako da. Uvijek mali, uskoro, tim. Izlazi. Sad ću moram Jašarikićem i znajdem Isakovićem, tako da će ići taj
tim koji je od najjači. Što se tiče, jedan dan, ponedjeljak, da, bila je predstava, petak, čuveno, znači prvi put u povijesti čovečanstva, pet iz matematike da dobijem, to je neviđeno, znači, nije da čuo okusa, ja sam čuo sreći, rećemo, sreći sam pa taj dan imao, tako da, idemo na pismeno iz matematike, tako da, znači u petak, da izađem u Koprivnu, da uzmem to sve što mi treba, pismeno i opet out. O bože, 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 dobro, ide svaki dan izlazi, tako da. Imao sam malo problema tehnički. Čekao sam na telefon da dođe, uskoro uzmam vape, tako da idem. Uskoro se i vraćam sad u trgovini. Vaganjem, tako da. Give me five voice. Ljudi svi, hvala sam ovaj kanal. Znači, mi smo jedno od ti, ja sam jedan taj od YouTubera koji voli svoje fanove, znači nagrađivati. Tako da, give me 46, 69. Selam.